Vojska Srbije! Živela! Živela Srbija! Živela! Gospodo generali, gospodo oficiri, u ovakvim trenucima obično se drže svečarski govori u kojima se kaže nešto lepo, nešto prigodno, poželi svaka sreća i tako bi to trebalo da bude. Ali kad stojite pred najslavnijim vidom naše vojske, kad stojite pred ljudima koji su ne tako davne, 1999. godine, primili na sebe najsnažniji udar, najveće i najbrojnije armade u našoj istoriji, onda morate da kažete nekoliko kratkih, jasnih i istinitih rečenica. Ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovna odbrana u onim teškim i strašnim danima, uprkos svemu, uprkos i preko svake nade, uspeli su da sačuvaju i obraz vojske, i obraz nacije, ali i slobodno nebo. Očekivati od vas da se nosite sa 19 najmoćnijih zemalja na svetu, bilo je više nego što može da se da ili traži. A vi ste to uradili. Te 1999. godine, slabiji u svemu, osim po ljudima koji su činili ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovnu odbranu, vi ste sačuvali obraz naše zemlje. I to je podvig koji može da se meri samo sa prelaskom Albanije ili kajmakčalanskim jurišem. Ništa u našoj istoriji ne može da se poredi sa otporom NATO agresije. NATO agresor je računao na otpor koji će trajati 4 dana. A u prvom danu, u prve noći, trebalo je da nestane ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovna odbrana. Trebali smo da budemo bez očiju, bez krila, bez otpora. I tako bi i bilo da ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovnu odbranu niste činili vi. Ne najbolje opremljeni i ne najbolje naoružani, ali sigurno najbolji vazduhoplovci i protivvazduhoplovci u poznatom svetu. Nema te armije koja za sebe može da kaže da je izdržala to što ste izdržali vi. Nema tog vazduhoplovstva koje može da kaže da je letelo na slobodnim nebom iznad svoje zemlje sa takvim razmerama, takve nadmoći. Nema tog, te protivvazduhoplovne odbrane koja može da kaže da je sa takvim sistemima uspevala da obori najsavremenije avione na svetu. Naša zemlja se pokazala previše skupom za okupaciju i za agresiju i za kopljenu intervenciju zato što su vas videli na nebu i zato što su vas osetili kada su se približavali zemlji. Zato večeras ne mogu da vam kažem ništa prigodno, već samo mogu da pognem glavu u nemom divljenju pred onome što ste činili i da se zajedno sa vama setim onih koji nisu sa nama. Onih koji su svojim životima platili naše pravo da sada stojimo ovde. Mi smo izborili i vi ste izborili pravo ovoj zemlji i ovoj generaciji da sama odlučuje o sebi. Bez vašeg otpora to ne bi bilo moguće. Da nije bilo vas na nebu i da nije bilo vas koji ste branili nebo, danas bi o ovoj zemlji odlučivao neko drugi. Danas bi o ovoj zemlji odlučivali oni koji su nas bombardovali. Niste to dopustili. Jednog dana kada se budu pisale istorijske knjige, kada ne bude bilo ni mene ni vas, ostaće sećanje i uspomena
na najhrabrije vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovnu odbranu koju je svet ikada video. Jednom, kada ne bude bilo ni mene ni vas, kada neke daleke generacije budu čitale kako je bilo i kako je izgledalo, možda će misliti da preterujemo. Možda će misliti da to što su pročitali je previše i da to više izgleda kao neka biblijska priča o Davidu i Golijatu, nego istina koja se dešavala tih 78 dana na nebu iznad Srbije. Možda jednog dana, kada budu čitali knjige neke daleke generacije, kada ne bude ni mene ni vas, neće moći da poveruju i tražit će da im se dokaže kako je bilo moguće da tako mali broj ljudi sačuva slobodu pred tako velikom pretnjom. Možda neće verovati, ali znam da ako bi imali prilike da upoznaju baš tu generaciju i baš te ljude, bili bi nemi od divljenja i iskreno ponosni što pripadaju narodu koji je dao takve ljude. Večeras se sećamo najboljih među nama, onih koji nisu tu, onih koji su otišli na nebesku stražu. Večeras se sećamo najboljih među nama, onih koji nisu tu, ali čije ime umemo da izgovorimo, čije ime napišemo na našim avionima. Večeras se sećamo svih onih koji su tog proleća bili dovoljno vredni, dovoljno veliki da ih zapišemo u sećanje zauvek. Mogli bismo večeras i samo da ćutimo, dovoljno bi bilo da se pogledamo i da nam kroz oči prođu slike onog nepobedivog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane, da se setimo onih koji nisu među nama i da se setimo straha onih koji su ovu zemlju bombardovali, misleći da će biti tako jadan, lak i siguran plen. Godina pred nama neće biti ništa lakša nego što su godine za nama. Biće godina i velikih pritisaka i potreba velikih da nas svrstaju i odrede, da njihove ratove, njihove sukobe, njihove omraze primimo kao svoje. Ovaj narod je odavno naučio da vredi živeti i umreti samo zbog jedne stvari. Zbog naše Srbije. Zbog slobodne Srbije. Sukobe i ratove velikih nećemo da primimo kao svoje. Brinućemo o svom narodu, o deci koje ćemo tek pričati u kakvoj velikoj zemlji su se rodili i kako su veliki ljudi branili baš ovu i baš takvu zemlju. Godina koja je pred nama neće biti ni laka, neće biti ni jednostavna. Godina koja je pred nama će biti godina u kojima ćemo se nositi sa većim i moćnijim od sebe, ali i godina u kojoj ćemo nastaviti da se opremamo, jačamo, čuvamo jedni druge, godina u kojoj ćemo postati još svesniji sebe, sopstvene veličine i značaja. Niste obrukali pretke, a zadivili potomke jeste. Niste obrukali svoje pretke, imate s pravom na koga da se oslonite, a oni koji tek dolaze i koji tek koračaju, mogu sa ponosom da kažu čija velika imena nose. Ja vam u ime predsednika Republike Srbije i vrhovnog komandanta čestitam današnji praznik i više od svega ja od vas tražim da se ne promenite, da budete baš tako uspravni kakvi ste bili u najtežim danima i da budete vredni pamćenja i vredni ponavljanja. Živela Vojska Srbije, živela Srbija!